Vidjet će Liga, nije on sada značajno odstupio, osim što je ovo što je podugao, da je druga knjiga za decu. A jedna knjiga ipak od tih 14 malčice je odstupa, to je ova monografija gimnazije u Babušnici, jel tako? Znači, u sve te knjige koje znate, pretpostavljam da najmanje ste pažnje poklonili toj monografiji gimnazije u Babušnici, sve vam je to manje više i otako poznato po naslovima, po čitanju, po Minićevim gostovanjima na medijima, pogotovo kad je neka godišnjica okruga, recimo godišnjica one zavojske katastrofe iz 63. imali ste prilike ne samo preko knjiga, nego i na taj način da ga upoznate i slušate pažljivo. U večerašnjem razgovoru, znači u ovoj knjizi koja je pre svega namenjena najmlađima, ali i ne samo njima, vidjet ćete kada se neke priče pročitaju oko večeri, da je to tako tematika za svako, što bi se ono reklo, novinarski za sve ove od 7 do 77 godina. Ja ću da saopštim pre nego što kažem sastav ekipe da od 7 do 77, jesam dobro rekao? Ja što bi ste učinilo da sam to mašao? Znači pre nego da je običan sažetak iz recenzije, da kažem pored autora, je glumica Danica Stanković. Ako ovo najnovije vreme pratite pozorišne predstave u našem pozorištu, vi ste verovatno prepoznali, a pošto je u pitanju i sugrađanka, možda i na neki način drugi znači, ne samo iz pozorišta. I da pomenem našega također večerašnjeg gosta i učesnika u ovoj promociji, Jovan Malenković. On je pre prošle godine objavio knjigu Čekajući proleće. I zašto je to bitno? Zato što je na neki način jednim delom tematika slična ovoj Milićevoj, a slična zbog toga što se radi o zemljacima, ne baš doslovno, nije iz Zaboja, nego iz Paklišnice, ali znači visok, pogotovo taj srednji visoki Zaboj i Paklišnica su srednji visoki. Ili sam promašio? Dobro, srednji visoki. Znači, slušat ćemo i Jelenkovićevo jedno izlaganje, jer on je povremeni učesnik ovih naših zbivanja, ne samo to što je napisao tu knjigu sa tim naslovom, a nego značajno bilo da kaže da je završio filozofiju. Dakle, u ekipi imamo i jednog diplomiranog filozofa. A sada, šta kaže Miroslav Nikolić u ovom sažetku iz... Miroslav Nikolić je inače drug sa studije, je li tako? Da, Cimer, on je u stvari iz Stola, a živi u Kragujevcu. Dobro, da eto da imamo tu osnovnu informaciju. Radnja ovih priča za decu, nalizanih u priče sa jezera, događa se na dnu Zavojskog jezera, gde je autorom zavičaj. To saznanje pojačava naše interesovanje za čitanje ovih priča. Dok ih čitamo, čini nam se da ronimo po onom izgubljenom prostoru. Svoje male junake autor uvodi u neobične situacije ispitujući njihove sposobnosti. Dodaje im neke osobine da bi od njih stvorio književne likove. Ta deca su spremna za svaki izazov. Baš mi je interesantno da je neko kod nas upotrebio ovako reč izazov i da je to tako pogođeno toliko u vezi. Evo eto to, taj sažetak iz recenzije. I sada bismo mogli da, Bore, ti si rekao da se priča sa naslovom Pevači obavezno pročita.
sugerisao si na neki način. Pomenuo si taj naslov kao siguran. Rekao sam sve mi je jedno, ali može prevlači, zato što sam nju ja najmanje čitao i još mi nije dosadio. Lepo, lepo. Sada ćemo od Danice Stanković, dakle, nakon Danice Subotjanke, da čujemo tekst priče Pevači. Izvolite. Hvala. U ranu zoru sanjao sam divan san. Ja spavam. Oko mene su ptice i pevaju mi pesmu za buđenje. Pesma je toliko lepa da mi se čini da služi za uspavljivanje, a ne za buđenje. Ali je došlo vreme za buđenje i ja se po navici budim. Čujem ptičiju pesmu, onu koju sam slušao u snu. Sebi kažem da je to pesma koju sam naručio za buđenje pre svitanja. Oslušnem bolje i obradujem se. O, doleteo je pevač broj 1. Prvi glas naših polja i šumaraka. Uselio se u svoj žbun i oglašava svoj dolazak.